Preksutra je sednica Skupštine koja se usvaja budžet, naravno po običaju u minut do 12 pred poslednji rok, i ovaj budžet je očigledno krpljen navrat na nos jer je i sednica sazvana u roku koji nije po poslovniku, dakle kraći, trebalo je 7 dana, sazvano je za 4. I imali smo malo vremena da pogledamo budžet i malo vremena da pišemo amandmane, pa smo onda onako prvu ruku, ono što se kaže na prvo čitanje, vidjeli ono što su po meni najveće mane budžeta i tu smo pokušali da nešto ispravimo. Budžet generalno nije dobar i to ćemo vidjeti sledeće godine, kao što nije bio ni ovih godina, iako je zbog republičkih zakona moralo doći do smanjenja plata, pa je to malo popravilo sliku, dakle ostalo je malo više para za neke druge stvari, pre svega za investicije, ali u tom delu nam se čini da nije najbolje odrađeno i da ima nekih investicija koje u ovo vreme zaista nisu neophodne, a da su preskočene neke jako bitne investicije za građane opštine Aleksinac. Ono što smo mi pokušali da popravimo je da smo našli mesta gde može se uštedi 41 milion dinara, a da se ta sredstva usmeri na 3 pozicije i predložili smo da to budu prevoz penzionera, ugroženih kategorija, trudnica, dakle sve ono invalida, sve ono što smo predlagali godinama, a niko još to ne realizuje. Takođe ova vlast i vladajuće stranke su to predizborno obećavale u pretprošloj i prošloj godini i nikako da to urade. Uvek se vadeći na to da to mnogo para, da oni nemaju te pare. Mi smo im ponovo pokazali i u prošlom budžetu smo to pokazivali i sada da ima para koje mogu da se nađu i da se deo tih para usmeri na rešenje prevoza građana koji su, kažem, u tim socijalno ugroženim kategorijama, tako da mogu da normalno koriste javni prevoz bez ikakvih troškova i to je nešto na čemu mi insistiramo već nekoliko godina, ali bez rezultata za sada. Vidjet ćemo da će većina sada usvojiti naš amandman. Drugi deo se odnosi na programe zapošljavanja i ove godine je predviđeno samo 3 miliona za programe zapošljavanja u opštini Aleksinac, što je premalo. U 2014 realizovano je samo 2 od 3 predviđena, dakle ništa nije rađeno. Za 2015 se planila 3. Mi smo pokušali da malo to popravimo, pa smo predvideli nekih 10 miliona novih sredstava za programe zapošljavanja i, kažem, pokazali kroz amandmane gde to može se uštedi da bi se odvojilo za programe zapošljavanja. I treća stavka je jedan infrastrukturni projekat koji je po nama prioritet posle svih ovih raskopavanja u gradu. Dakle, predviđena je delimična sanacija ulici Dušana Tribunca, to je jednosmerna ulica od škole Ljupče Nikolić ka reci Moravici i ta ulica je potpuno raskopana, već bila lošem stanju i ranije, ali sad je potpuno u užasnom stanju i za nju je predviđeno samo 6 miliona, što nije dovoljno ni za krpljenje rupa u toj ulici. Mi smo predvideli 20 miliona, tako što će se uštediti na nekim drugim, po nama manje bitnim investicijama koje je predvideo ovaj budžet. To su, da kažem, suštinski amandmani koje sam ja podneo u ime DSS-a, ali kažem, ima tu još stvari u budžetu koje treba ispraviti, koje nažalost nismo stigli do u roku koji je po poslovniku, a to je bio ponedeljak do 10 sati ujutru. Mi smo materijal dobili u subotu popodne, znači bilo je samo jedan dan vremena da se pogleda materijal koji ima preko 1000 stranica sveukupno, verovatno, i da se daju amandmani, tako da smo zaista samo onako na prvo čitanje predložili ovo što smo napisali, zvanično predali, tako će to biti razmatrano, a da li će skupštinska većina to usvojiti, mene bi to zaista iznenadilo, jer dosad je bilo da šta god mi predložimo, da li je to dobro ili loše za građane, to uopšte nije bitno, dosad je uvijek odbijano ono što predloži opozicija bez velike rasprave.